I pozdrav svima ljudi, došli još jedan video. Danas ljudi, kao što vidite, radimo nešto malo drugačije. Danas ljudi zapravo igramo Fortnite u Minecraftu ili ti Fortcraft. Nešto ljudi novo na kanalu, nadam se da će vam se svidjeti. Ima baš dosta stvari, mislim da će biti dosta zanimljivo. Također ljudi, ako igrate Fortnite, ukucajte kod Sini u item shop ako želite meni da pomognete. Ljudi, baš znači kako koriste kod. Čak i ako ništa ne kupujete, ljudi, znači. I ako nešto kupite, šaljite mi snimak ili sliku na Instagram i objavit ću vas na story. Također, ljudi, obavezno lupite taj subscribe, like, bratov kanal imate u opisu i Instagram također sin27 donje crta yt. Link u opisu, dosta dogovora na poruke i nekim uzraćam lajkove i dalje distimačenim, pređemo klip. Ok, ljudi, evo ga nešto malo drugačije. Boris, si spreman da kliknemo Battle Royale? Da, ja sam. Malo se bojam, ok, ljudi, evo da kliknemo sad Battle Royale i da vidimo šta će da se desi i... Oooo! I evo nas, ljudi, u Battle Basu, pogledajte ovo. Pogledajte ljudi ovo, alja ovo cool. Battle Bus. Okej, Boris, ja mislim da je vrijeme da iskočimo iz Battle Bus, jel tako? Da, vrijeme. Ajmo, okej, gledajte gore, idemo. 3, 4, to je to. Ćao Battle Bus. I, evo nas. Gdje smo landovali, Boris, šta je ovo? Znaš kako se zove? Ovo je ljudi zapravo Paradise Palms. Ovo je Spawning Island. Ne, nije Spawning Island, ovo je ljudi zapravo Paradise Palm, znači ako ljudi ne znate, ako ste tek krenuli igrati Fortnite, ovo je bilo u chapter 1, jedno od mojih omiljenih mjesta i ovdje smo se stvorili, nice, okej. Ovdje imamo, čini mi se kao launch padovi, vidjet ćemo šta je tu, chestovi neki, ali da vidimo šta je ovo uopšte, ajde, hoćeš da se možda borimo, ti ja protiv tebe, ili ćemo da istražimo prvo? Ja mislim, ajde prvo se borimo pa ćemo onda istraživati, ili može? Da, može. Ajde, možda će biti ljudi malo uništeno, ali vidjet ćemo. Vjerojatno imaju puške i sve, zar ne? O, launchpad. Da, čini se meni kao da je launchpad. Ajmo sad ljudi da otvorimo chest. Pickaxe imamo i blueprint, okej. Pickaxe ljudi, pogledajte ovo. Ovo je toliko cool, da vidimo. Okej, uništava coal block, čini mi se. Da vidimo da li uništava, ovo uništava sve jako brzo, nice. I čuje se nešto. Ovo je jako cool. Kada uništavaš čuje se zvuk, au. Imamo što blueprint radi. Vidimo ovo. Ovo ladno možemo da gradimo. Au, okej, ja stvarno, moramo. Moramo da se borimo, moramo Boris da se borimo. Pogledaj ovo. Ladno možda sagradiš stepenice. Vidi, ovdje iza sam. Ooo, to je toliko cool. Okej, Boris, da li se spremam za bitku? Nakupi malo materijala. I krećemo ljudi u borbu, mislim da će ovo biti prebutalno. Ovo jeste dosta glasno, tako da mogli malo da smanjim. Ok ljudi, iz nekoj razlika Borisu krešu igrica kad se koriste blueprints, tako da pokušat ću to manje da koristim. Hajmo sad, hoći da krenemo bitku, ovaj fight. Znači ovako, aktivirat ćemo launchpad, klikneš desni klik na launchpad, otići ćeš gore i... Nadam se nećemo umreti, ako umremo morat ćemo opet da krenemo, ali znači skočiš i onda probit landoš negdje vidiš često, ok, 3, 4, sada. Jao ga, au, koliko sam visoko skočio, vtp. Sad ljudi ne znam koliko ćemo dugo da padamo. 3 sata kasnije. Ja. A, fuck. Ok, ipak nećemo koristiti launchpad, ajmo da se razvoje, gdješ da ideš tamo na hotel ili da ideš tamo na onu stranu? Hotel, ok. Znači, nađi sve što se svetluca. Svaki čest, bilo šta. Ovo se ljudi random stvorilo, tako da, okej, ovdje sam očekio da će biti jedan, jer u pravom gameu ima isto jedan. I uzmeš stvari. Vidim ljudi, šta sam ja to dobio? Au, okej. Okej, neću da kažem naglas da Boris ne bi čuo šta imam, ali ljudi imamo neke ekstra stvari, okej. Vidimo ovako. Ajde, jesi našao nešto? Da, ja. Našao si? Okej. Da, imam. Okej. Nešto... Našao si, okej, okej, ajde. Počinje, samo, hoću da kažem, počinje na R. Na R? Oooo, okej, ajde, vidjet ćemo, neću ni sad ništa da pogađam. Idemo pa ćemo vidjeti kasnije šta je Boris dobio, jer puška. To jest, jel puška, izvinite. Jel puška, Borise? Da. Jeste, au, okej. Sorry. Okej. Dobro, ajde, nema veze, ajde. Nastavi lutaš, okej? Uuu, okej, ovdje imamo neke stvari. Samo jedan šest sa nešto epi. Aj, vidit ćemo sad kad budemo boravljivom ljudi šta imam, okej. Našao je već stvari, okej.
Ja ljudi imam, ok, ovo vidite, ovo će biti brutalno, ovo također, sad samo da se mutujem Boris da me ne čuješ. Ok, znači ljudi, imam impuls granatu, imam granatu, ovo me puca, imam snajper, imam RPG, imam assault rifle i blueprint, ok, sad me opet čuješ, jel tako? Čime si to gađao, alo? Sa rocket launcherom. Šta radiš bre, da umrem. Nice, ne znam šta su ove stvari. Au ljudi, ovo mene vidi, ovo mene definitivno vidi. Ovo mene definitivno vidi, također ljudi ima onaj zvuk ko čest u Fortniteu. Prvo se ljudi da ga ubijem, au, okej. Vidim te. Nećeš da me uhvatiš. Vidim te. Vidio sam te gdje si bre, ne možeš da mi bežiš. Dolazi ovamo. Vidim ljudi, oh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 
okej, ajde. Pustimo ga ljudi, možda se vrati. Ajde, idi po svoje stvari, neće te ubijati. Imaš rocket launcher. Šta? Ajde, ajde, ajde. Idi, idi. Ajde, idi tamo. Nemoj da gledaš te, samo idi tamo. Uzmi svoje stvari, nastavljamo fight. Naravno, sumer od full damage, ali ćemo nastaviti. Ne znam da li ovdje još negdje ima chestova da prvom nađem. Ide gledaš moje stvari. Neće gledati, samo eto vid, ti sam rekao da imaš RPG-a i to sam i mogao da skontam. Da vidimo sada. O, nisam ti rekao šta još imam. Okej, okay, nemoj govoriti. Idemo. Idemo. Idemo bre. Idemo. Moj shotgun. O, imaš shotgun. O. Ne, metkova. Ne, nemam ni za ometko, okej, moram ovdje koristim, ajde. Ne! Hoho, odletao je mali, idemo. Idemo bre, RPG spam ljudi. Ovo ko neki high explosives, gdje si? Neš mi pobeći. Nema šanse, neš mi pobeći, a? Gdje ideš bre? Gdje ideš bre? To je to ljudi! Prvi kill bre, prvi kill za Sinija, idemo bre. Okej, ja si nastavim da lootujem. Ti se snađi. Šta? To je to, pronašao se. Okej, nemoj ništa da govoriš, nemoj da govoriš što se našao. Idemo ljudi ovako. Moram biti pažljiv ljudi, ja ću također ovo što vidite u ruci nosim, hoću to da isprobam. Znaš što sam ja dobio? Šta? Šta si bre dobio? Lamu je dobio! Dobio sam V-Bucks! Da me zezaš. I lamu! Fuck, okej ljudi. Definitivno ima prednost, moram da mu ubijem lamu, ne smijem da mu dopustim. Ne, lama! To, da li sam pokupio nešto, ne, gdje je lama bre? Ništa nisam pokupio od lame. Ima ljudi da mogu ovo da enchantam, ako ovo mogu da enchantam, ne mogu, fuck, okej, nisam ni očekivao. Da li će ga voda se čuvat sada? To je to bre! Drugi kill za Sinija bre, drugi kill za Sinija, idemo! Hoćete da nađem ljudi još neke stvari, za sada imamo ljudi RPG, ovo je brutalno. Dobre, okej, šta smo našli? Okej. Okej. Šta si našao? To je to. Šta je ovo? Ovo će biti pre OP, ovo će biti toliko dobro. Okej. Šta je ovo? Ooo, to mi reci, okej. Ovo će biti brutal, ne znam kako ovo radi. Ne mogu da lutam. Okej, izgleda ljudi dobijem efekat na par sekundi. Sad ćemo da vidimo da li ću moći da ga... Kako efekat? Ništa, nikav efekat, ništa nisam rekao. Znao ću samo pušku. Pušku, pa nađi, ne znam ono šta si prekoristio. Idi pokupi to. Imaš još 3 sekunde, ajde, još 3 sekunde i napadam te. Ne. 3. Ne. 2, da sam popio, fuck. Ok, ne veze. Da li imam još nešto? Ovo da promo. Ovo. Ovo, ok. I također, ovo jako želim da promo. Ovo ljudi, ovo sada koristim na njemu, baš me briga. Idemo. Gde si? Gde si pobjegao? Bori se, dolazi ovamo. Ne. Okej, ljudi, novi chest. To mi reci. I dobio sam i ja V-Bucks-e, to bre. Ovo mi izgleda kao dve nove puške. Sad ću da vidimo šta je ovo. Gotov si skroz, okej. Ovo da li ću ovo moći da koristim? Verovatno znam šta je. Šta? Je li to Scar Legendary? Ništa neću da kažem. Ne. Ništa neću da kažem. Okej. Bom. Opet se sljedi ljudi sami, opet ne čuje. Morat ćemo ljudi da gubijemo sad s ovim Scarom. Metcrypt, može neko da mi helpa. Okej, fuck, da to sam, glup sam i ja, šta sam izdaći da uradi. Da bacimo sve ovo.
Dostajemo samo Fortnite iteme. Je li ovo Bolt Action? Bolt Action, okej, ovo su samo dva različita. Mislim da ga vidim, ljudi, moram da idem tamo od njega. Ne. Moram da idem tamo od njega, vidim te, vidim te. Ma lama! Našao si još jednu lamu. Da li me zezaš? Dala mi je lamu. Ne, ne, nema šanse, nema šanse. Da li me zezaš, našao još jednu, ljudi, ne znaš šta se ovdje dešava, ovo se dešava u normalnom Minecraftu. A, gdje si ti? Ne, ne, ne. Neću da slušam šta si. Tu ljudi. Tu si! Fuck, nemetka. Znao sam da imaš... Idemo bre! Beži bre od mene! Reši ga bre! Reši ga sa machine gun! Evo mi puška! Idemo bre! On je fair! Aj sad ćemo da restartujemo svet i da vidimo da će stvoriti možda više puška, jer Boris kaže što vidite, nema puške, tako da daj da vidimo, sad ćemo restartovati i možda stvori više pušaka. 3 sata kasnije. Ok ljudi, evo sad smo zapravo otišli u creative i obojit sebi uzeli sve puške da možemo ljudi sve lepo da istestiramo i da se lepo isfajtujemo. Znači imamo ljudi zlatni scar, imamo tactical, imamo submachine gun, to je SMG, rocket launcher i bolt. Tako da, spreman Borise. Također imamo svu municiju. Spreman? 3, 4, sad krećemo, ok. Da vidimo gdje je Boris pobegao. Prvo ljudi ubijemo koliko... Okej. Gdje si Borise? Dođi! Nep, kad to znači samo reći nep. Sad ću ljudi vidim samo kako ovo izgleda. Au! Pogledaj koliko su brutalne kad padnu. Ovo ljudi stvarno brutalna mod. I sad ćemo ljudi da bacimo također porta fort da vidimo kako će to da radi. Sad da vidim da li mi sve stoji ovako lijepo. Okej, to je to, idemo ljudi porta fort ovdje, sad ću da bacim porta fort i da ga napadnemo. Vrijeme. Ne. Ohoho, pogledaj šta ja imam. Pogledaj šta ja imam. Gdje si? Hajde dolazi, šta si sad uplašio? Ne. Moram da vidim gdje si, ne vidim ti čak ni name tag. Pa ako mene vidi, ja njega ne vidim. A mora da si u mapi, ne smiješ da izlaziš napolje. To je to bre, idemo bre. Snajper. Rešava. Bolt rešava. Idemo bre. Shotgun fight. O, fuck, da li me ubio? Nemoj me zezati. Hvala za tvoj luk. Sad si toliko rip. Bori se. Hvala za sve tvoje stvari. Ladno ćeš to da radiš. Ja poću. Fuck, ne, ne ljudi, stvarno je takav, stvarno je ljudi takav. Okej, ovo mi je ljudi šanca, ovo mi je jedna šanca, ovo mi je jedina šanca. Okej ljudi, sad je vrijeme samo da ga trolujem, idemo. Idemo ljudi, lepo ulazimo, bolt, i ajmo. Sad me više bukli, ne briga, samo idemo ljudi da ga istrigiramo max. To je to, to je to. Daj mi bre sve svoje stvari, mali, daj sve svoje stvari. Šta ćeš sada, a? Gdje si krenuo? Gdje si krenuo bre, nema! Nema, ja ljudi mislim da ovdje konta. Ok, sad s kontom. Cheateru, mali. Haha, nema više toga bre, ajde. Gdje ideš? O, ovdje čak ljudi ima i delay. O, ovo je jako dobro napravljeno. Gdje ideš bre, neš nikad pobeći. Razumeš da nikad neš pobeći, razumeš? Razumeš ti da imam beskonačno metaka? Nikad nećeš pobeći, gotovo je za tebe, gotovo je. I ljudi, ovo je možda 10. kill i ooo, dobio sam Victory Royale, oh my god, kako se ovo dogodilo ljudi, Victory, my god, yeah. A dalje, to je bilo to za ovaj klip, Stamara s nam, da ste živjeli, ako jeste ljudi, obavezno lupite te like, ako želite vidjeti još ovoga, obavezno ljudi, rasturite, da kažemo, 10.000 lajkova. Ako želite, obavezno lupite taj subscribe, uključite to zvonce kako ne bi propustili novi video. Na Instagramu sin27.yt, od mlađeg brata kanala imate link u opisu. I također kod sin, ako igrate Fortnite, hashtag add. I dalje, to je bilo to. Mi se vidimo u sljedećem klipu. I poz.